Zdravo svima i dobrodošli u podcastu Mami Šegrt. Moj današnji gost je Tijana Žunić iz Žuna Maslaca. To je osoba koja je kao istoričar umetnosti osnovala prvu dorćolsku mlekaru koja ima samo jedan proizvod u ovom trenutku, a to je Žuna Maslac. Razgovarat ćemo o svemu što je vezano za puter, šta je to puter, a šta nije. Nadam se da će svi gledaoci i slušaoci posle ovog podcasta biti apsolutno informisani o tome šta je to puter, šta je zanatski puter, kako se pravi, kako se proizvodi, zašto je drugačije od industrijskog i proizvedenog putera i još mnogo nekih zanimljivih istorijskih i činjenica, a i njenih ličnih doživljaja na tom putu postavke jedne dorćolske mlekare. Želim da se zahvalim ekipi iz volver.rs koji su nas podržali u proizvodnji ovog podcasta. Volver je jedna fenomenalna vinska i gastroprodavnica koja se nalazi u Mileševskoj 3 i ima svoj online oblik, svoj online sajt, online prodavnicu na volver.rs. Oni se bave pretežno vinom, ali isto tako i gastroproizvodima kao što su kafa, med, tartufi, pršute i tako dalje, sve ono što negde prati sirevi, sve ono što negde prati vino. I ono što je karakteristično za Volver kao vinsku prodavnicu jeste da je apsolutni fokus u izboru vina koje će se naći na policama ove prodavnice negde na samom kvalitetu vina. Ideja koja stoji iza ove prodavnice jeste da ne možete kupiti loše ili nekako neadekvatno vino, izuzetno se bave detaljno i stručno odabirom vina koja će se tu naći i u tom smislu ne možete pogrešiti ako tamo odete da se informišete ili da kupite vino i neke gastroproizvode koji ga prate. Imamo zadovoljstvo i veliku čast, ja izuzetno volim lično njihov portfolio i veliko mi je zadovoljstvo da su oni partner u ovom podcastu, su prepoznali da se fenomenalno poklapamo u smislu tema koje obrađujemo i načina na koji obrađujemo te teme i kao poklon našim slušalcima, gledalcima dali su za sve kupovine koje se obave na volver.rs, znači putem njihove online prodavnice, dali su uz kod Umami Šegrt, sve spojeno sa š, 15% popusta za prve tri kupovine, što je vrlo značajan popust i radujem se da mogu da ga prosledim onima koji prate ovaj naš podcast. Želim se zahvalim ekipi sa podcast.rs koja je odgovorna za produkciju ovog podcasta i nadam se da ćete uživati u razgovoru sa Tijanom kao što sam i ja uživao. Prvo da te poslužimo, pijemo danas jedan Ludilo Sauvignon. Hvala. Da se kucnemo. Ajde, dobro mi došla. Hvala puno, radujem se priči celoj. Danas ćemo da naučimo naciju šta je puter. Okay. Ajde ovako, ajde da krenemo od tog nekog aspekta stručnog, ono, zato što je meni to bilo nešto što stvarno nisam znao, ne znam, znaš, bavim se gastronomijom jako dugo, a stvarno imam ideju kao šta je puter, ali stvarno ne znam onako sve procese i bez ulaženja u neke specijalne sad detalje i tako, ali voleo bi da nekako neko ko posluša sad ovu epizodu da na kraju kaže jebote, znam sve o puteru, razumeš sad kao to je, znaš, to je fenomenalno. Da dobiješ i neku konkurenciju, da nemaš, ne budeš više Žuna puter sa Dorćola, nego da se pojavi i neki Đurav puter sa Zvezdare, zna. Blokovski puter, neki ovdje imamo blokađije u ekipi, tako da
to će da bude dobra, dobra priča. Biće. Negdje od starta je ono što ljude najviše čudi je otkud to puter u centru grada da se pravi. Kao da, a fenomenalno je u stvari, jest. I to smo pričali, pominjem više puta ovu Kristal koja je bila i koja je komentarisala kao svetski trend u gastronomiji, da tebi više nije luksuz proizvod koji je najdalji geografski. Nekad smo kao jeli ono kao, evo sad kao imamo kavijar iz, ne znam, Kaspijskog mora, negde iz neke tamo ono božje materije, ne razumeš, a danas prosto više to nije luksuz, nije ni realno, ni racionalno, ni održivo da to bude luksuz. Luksuz je da jedemo i mažemo neki puter od neke Tijane Žunić sa Dorčola koja pravi mali bućkan, i ti znaš Tijanu i znaš kako ona radi, znaš kako razmišlja. Ja znam na Instagramu kad je postavljala pločice i kao svaki su morali bude savršene, i meni jasno bilo, pre nego što sam probao puter, ja sam znao da će biti puter savršen, zato što sam vidio kako postavljaš pločice, mislim, znaš. I to je odnos, to ne znam tamo na Kaspijskom moru kako onaj lovi jesetre i ostale odakle vadi kavijer, ali ovde mogu, imam mogu da popijem kafu sa proizvođačem i da pričamo o puteru, da smislimo nešto, i da između ostalo tako smo se našli ovde, tako da potpuno si trendy. Da, trendy, ali negde nikad nisam htjela da odustanem od toga da, eto, ti kažeš pločice. To je bilo nekako moja želja da učestvujem u svemu što je vezano za taj puter, pa čak i mesto gde se proizvodi meni će biti lepše. To su te pločice male, neću velike. Samim tim će meni neka energija biti bolja i za sam puter, i nisam od onih, stvarno nemam ništa protiv, ali do kraja sam želela da taj puter radim ja. Nije samo ideja bila koju ću da onda kao prebacim da je neko drugi radi, a da ja samo stojim iza toga, nego stvarno kada vidite žuna maslac, to je to žunić Tijana, čitav život sam žuna. Aha. I brat i sestra ja, i onda smo kao, aj, to ime se nametnulo. To je nadimak, aha, jest, iz nadimka, znači, proizvod što nisam znao. A to sam ja, onda stvarno sve je vezano za puter, sam ja. To sam pričao sam sa Vanjom, on kaže ti možeš kada se udubiš, kada si negde do te mere zainteresovan, i kada jedeš hranu nekog šefa, ti možeš u hrani da prepoznaš ne samo kreativnu neku viziju tog šefa, nego možeš prepoznaš njega, tačno, njegov stil, njegovu ideju, njegovu energiju. Da, tačno, naš, uvek kreativnost, prelazimo kreativnost, uvek prelazimo granicu. To kao iz nečeg racionalnog u nešto što je ezoterija. Yes. Danas, znaš, kao to koju energiju si usadio, koju ovo, koju onu. Ali to je nesporno je to tako. Pričali smo i o pekari, da li je to samo neka nauka do koje nismo došli, pa smo sad kod pekara, znamo kad on svojim rukama mesi jedan pekar i drugi pekar, da oni nemaju istu floru mikrobiološku na svojim rukama, i da negde unose i kvasce i mikroorganizme sa svojih ruku, neko drugi će da unese neke koji su na njegovim rukama, i prosto taj hleb će stvarno biti drugačiji kada dva neka pekara to tako rade, tako da mi za sad imamo priliku, i to je tako u svakom nekom proizvodu koji se ručno radi. Ja, to se u suštini u svetu putera radilo nekada u formi eksperimenta, da se vidi šta sve sa rukom od bakterija može da promeni ukus putera, pa su isto tako pokušali da napravi puter samo muškarci sa rukama, samo žene, pa se ispostavilo da taj ženski bio ukusni, sad ne pričamo pristrasno, ali je tako bilo. Ali negde ja moram, dobro, ajde, pošto je to mlečni proizvod koji se posle ne obrađuje termički. Tu nam se nažalost meša rukavice se umešaju, zakon, i onda zakon, jest, da. Jeste, jeste. Ali je i dalje to drugo proizvod se prenosi u ruku, tvojih ruku. Tako da u stvari ovde ako osjećamo razliku, to je onda stvarno na nivou energije. Nije na nivou mikroorganizama, poštuju se svi ovi propisi koji su prilično ograničavajući za jednu malu mlekaru. Sad, ti si u stvari... Ti si mala mlekar. Ti si mlekarka, da. Ja sam mlekar. Ja moram da se vodim kao mala mlekara, jer negdje se nije postavila ta razlika i nije se našla sredina između zanatske proizvodnje i mlekar. Tako da negdje su mene i videli kao vrstu mlekare poput, ne znam, velikih mlekara, koja ne mogu niti želim da budem. I
jako je bilo teško zato što sam prva koja je registrovana kao isključivo proizvođač putera. Imaš samo jedan proizvod? Imam je, tačno, moj ono jedini proizvod, nisam ni mlekara koju je jedan od proizvoda. Nemaš kisao mleko, jogurt, da, razno razne, da, Milera Melon. Da, možda ću imati nešto od toga još, sad ti mlekara, ali puter sad mi je otvoreno sad bez jogurta. Nemoj da sledeći put dolaziš u podcast bez ozbiljnog jogurta, da. Imam i inače najave za, da probam da napravim jogurt sa domaćim starter kulturama. E, što bi bilo super. Da. Što može, da onda u stvari zaokružiš proizvod u smislu lokaliteta. Aha, da. Fenomeno. I što se tiče, da, ta cela priča oko mlekare, bila je nekako borba sa vetrenjačama, bilo je to da li će on morati da se ja prilagodim tom pravilniku ili ne. Na, srećom sam naišla na ljude koji negdje sad vide da se javljaju nove generacije, nove ideje i prosto moraju da se malo i prilagode tome. Ono što je, na primjer, meni veliki deo u proizvodnji jesu drvene udaraljke. To je bilo prvo što je upadalo u oči. Sve što je drveno ne vole, da, nikako, tačno, da, samo inox. Drveno ne vole, a onda opet možete da vidite se francuski najbolji puter pravi na ogromnom drvenom točku sa gomilom drvenih udaraljki koje nisu ono svedene samo na neku malu proizvodnju lokalnog, ono širo, izvozi svuda. Jeste, isto i sa mesom. Ja kad gledam neke, volim da pratim neke australijske, mislim svako ima svoje probleme u životu, ja volim da pratim ove neke australijske mesare i onda ove, oni imaju fenomenalno tu scenu i onda svaka u stvari ta ozbiljna zanatska mesara sve se radi na drvenim panjevima. Znaš, to negde tebi u propisi, ubeđen sam ovde, gledaju negativno na to, u smislu nekih higijene, prostoje procedure. Negde smo se u stvari modernizovali da bi to uveli u neke okvire, a onda smo zaboravili sve ono staro, a to staro je imalo svoje dobre. Imalo je svoje zašto, da. Imalo je svoje zašto, da. I sad u stvari ti sa ovim, čini mi se, negde vraćaš se. Da. Rekla da. Si mi da, ovaj, da si se informisala i čitala i tako da je da najbolja literatura iz perioda nekih, šta, 1900 tamo velike depresije, ono, pre toga u stvari. Tačno. To je najbolja literatura zato što su se tad ljudi trudili nekako da vizuelno objasne o to što hoće da, čemu hoće da te poduče. I tipa bitan moment u procesu proizvodnje putera je to kad se bućka i konačno stvori, odvoji se od mlečenice i formiraju se ti neki kao zrna putera, kokice vole da ih, da. Vole da ih zove, stvarno izgledaju kao kokice, ali onda sam baš u nekim ono stručnim knjigama o puteru nailazila na odjednom sada u celom ono naučne rečenice, sve odjednom, sad taj zrno putera treba da vam zimi izgleda kao metak veličine 4 mm. To su onako opisne. Tog kalibra. Jeste. I onda su, ali to me negde podsjeti i na baku koja meni u knjizi kuvara koji mi ostavio, pisala i meni i sestri. Prosto su ljudi tako razmišljali, ona da ti sve nekako pojasne vizualno. Ona je rekla, pošto je Makedonka, pa se malo mučila i sa prevodom, tipa, ne znam, kuvaj sarmu, onda protresi lonac gore dole, ali ona kaže, onda zamislim u sebi šta ako vi uzmete pa ga okrenete na pačke, pa tresete, i onda je napisala u zagradi levo desno, da to bude vizualno potpuno jasno. Bila je skeptična. Koliko će ti biti kreativni. Da, ali te knjige stvarno znače, to sada u današnjim nekim modernim knjigama ne mogu da nađem takvu informaciju. Da, to su u stvari informacije koje se više prenose zanatski od zanatlije do zanatlije, pa ti neko kaže, vidi, mora da izgleda ovako. Ako sad ne izgleda, i mi kad podučavamo kuvanje, isto to, znaš, šta, ono, svuda ti pročitaš, ne znam, kao treba da, luk mora bude staklast, znaš, i onda meni dođu ljudi u školu kuvanja i kažu, čekaj, a šta znači staklast, ja sam to video, kao, znaš, ja kažem, evo, dok ne postane staklast, malo dinstvo, mi kao sve u redu, druže, ali kao šta znači staklast, znaš, to nema na YouTube-u, kao sad mu je kažeš šta znači staklast. Tako i ovo, znaš, da jeste, super je da se izdvoji, ali treba bude zrno. Treba da bude sve to bitno, stvarno, ali i jasno mi je da ova današnja literatura to nema u sebi, jer prosto taj vid proizvodnje putera je nekako prevaziđen, prešao je ka industriji. Industrijska revolucija je u stvari krenula, tu je vrlo u stvari izražena ta modernizacija u proizvodnji putera. Vrlo izražena i da, to je baš zanimljivo, tu ima svašta da se kaže o tim mašinama koje su napredovale i dovele do toga da recimo sada kompjuterski rađena bućkalica, ne bućkalica, nego to je sad kontinuirana proizvodnja putera,
Ona ima jedan deo da bučkanja, je tu veliku centrifugu koja u roku 3 sekunde izbučka puter. A bučkalica moja ili bilo koja ova druga tradicionalnija sat vremena to radi. I da kažem, mislim, rećemo, ti ne bučkaš ono kao... Ne bučkam ruk. Kao, nije ono drveno, ovaj, ono nije korito drveno. I onaj štap i one bučkalice. I ono... Nije, hvala, to je, stvarno sam srećna što ono postoji, ta električna bučkalica, malog je kapaciteta. I to je sad ono što smo da i pričali, ti si pomenuo sporo bučkanje. To je ta razlika, jer ga industrija ćemo, mnogo brzo. To ćemo pričati o razlikama, ali ajde da negde krenemo od samog početka. To je, pričala si mi o svojoj porodici i kako oni imaju svi u stvari zajedno, kako imate divnu jednu osobinu da negde ste posvećeni tom gastro momentu i načinu na koji se, se bavite time, jer je to negde u stvari bio tvoj uvod, ja se te pitao otkud puter, znaš, gde se uhvatila putera od svega, mislim, što je fenomenalno, rekao se, radujem što jesi, ali otkud to, eto, volio bi tu priču da ispričam, da. Negde me, kad si me i pozvao da gostujem ovde, pa sam se vratila zašto je došla dotle da ja od svega, mislim, istoričar umetnosti, imam drugi posao, dvoje male dece, baš nije bio ni moment sad kao da se ja bacam u neku proizvodnju nečeg novog. Ali imamo u porodici tu onu veliku ljubav prema hrani i to da su oni nama od starta se trudili da pokažu šta valja. I tu nekako i šta da sve probamo i stvarno ja možda da nisam ono, da nam nisu to ugradili, ja ne bih isprobavala tada ni crevca niti sada vjerojatno crevca, škembiće, brizlete, neke ezoterije, gurmanske da. Koje sada mi neko kaže i ponudi, ne. A ta ljubav, eto, uvek je bila neko, ceo naš taj ručak sam je bio događaj i dosta su se ljudi pozivali sa strane, nama je uvek neko bio u gostima i nikad se nije u to vreme gledala televizija i svi smo u isto vreme jeli. Ovo sad što neka to pokušavam i da prenesem i u svoju kuću pa nema telefone na stolu, mislim to je neka priča, no, baš bez veze. I imam taj primjer, na primjer, razlačenja crevaca po kući, to se sećam sa bakom makedonkom, to sad neka jela makedonska, gde sad fešta sestra koja je isto u Francuskoj već dugo, ona dođe pa se razlače crevca, pa se pravi širden, pa se valje maramice, jagnjeće maramice i sarmice, izvini, u maramici. Aha. Od pa preko mame koja užasno voli da kuva, tu je svaki dan je ručak. I ako oni imaju uslova da odu u restoran, ali negde ona vremenom, ja mislim, došla do toga da stvarno će napraviti bolje kod kuće to nešto, hranu tog tipa nego u restoranu. Nezadovoljava je ponuda. Jeste, aktualno. I tu stvarno kod mojih nikad nije bilo kompromisa. Ona je, evo, jutros mi je neku sarmicu od zelja rekla je kao, dobacit ću ti to, znam da deca vole, onda je došla i donela je pasulj i rekla je, ne, bacila sam sarmicu od zelja, baš nije valjalo. Nije bila sreća. Znači, ona je vrlo strogo, tu su ti kremovi koji se kuvaju za tortu, pa se bacaju po 2-3 puta, pa mi trčimo kao nemoj, molim te, u đubre, evo tu smo mi, pa ona kuva do 3 ujutru tortu dok je ne napravi. I imam tatu koji je negde, mi smo se uvijek zezamo da je on nama stvarno ljubav pokazivao preko hrane najviše. I tu sam možda i na njega povukla kad kažu meni ljudi, tebi oči sijaju kad pričaš o hrani, mislim, stvarno. I od njega sam zavolila i pijacu i on nikada nije bilo kompromisa u smislu kvaliteta, to se ide u mesaru, pa to neću zaboraviti, ogroman red u mesari, on ulazi, on njemu mesar odam, vidi ga i ovako mu pokazujemo nešto, čak mu ne govori, nego mu pokazuje kao nema ništa za tebe danas, znaš, ništa što valja. Imamo ta divna letovanja, srećom, pošto je prabaka kupila kuću u Dobroti. Aha. I onda smo u leti kao komuna ogromna, familijarno, svi tamo idemo. I uvek se to jede riba, pošto tata ide skoro isključuje da bi pecao na moru. Tako da srećom imamo dosta sveže ribe, što bele, što plave, koju retko i nađete po restoranima. I ta svežina i ta spremljenost na neki najjednostavniji način, a opet savršen, tu se završava priča. Sa ribom priča u Beogradu, to te razmazi. To te uništi. To te uništi i ne jedem ribu u Beogradu.
Na primjer, opet nema kompromisa. Ove godine smo baš s njim imali neku skoro pa svađu, zato što je trebalo smo se jedu školjke. I puno nas je. I sad mi računamo uvijek po 2 kile školjke po osobi otprilike da bude i spremni već da odemo da kupimo školjke u uzgajalište. Neko nema šanse to da kupujete tamo, to nije isto. Sad ćemo da idemo da beremo. Onda idemo, beremo te školjke za nas gomilu, pa ih čistimo, pa ih jedemo i sve to ne ide doživljaj. Da, ali jeste doživljaj i prenosi se. Sad već vidim i ćerka moja, njoj je omiljena hrana školjke su sa 5 godina. Da, da, da. Imate dete koji ide s dedom da uzme školjke, pa da ih očisti, pa ih na kraju jede i ona sve one školjke sa lukom i belim vinom i peršunom, znači ona supicu jede, negdje se već stvara i ti prenosi i taj ukus i na njih. Pa vidiš, to sam recimo pričao sa Igorom Lukovićem, koga znaš, u startu da je koliko je njegova nekako bila bitna taj moment porodičnog tog nasljeđa, znaš, on kaže pamti, pa mislim, ja sam ga pitao u smislu kako se postaje sudija na dekanteru, znaš, onda on počinje priču kao, pa eto, kao baba, kao, kad je baba kljukala guske, rekao, pa baba kljukala guske, tako se postaje, znaš, on kao, je ogušio džigericu kao od najmlađih dana i tako, ali u svakom slučaju, užasno veliki ima efekat ta neka, to je porodični odnos prema hrani i to se definitivno i prenosi. I taj ukus koji se razvije te onda stvarno negde i razmazi i teško ako ne nađeš to kod nas, mene je to naterala, eto, ja nisam mogla nađem dobar puter i onda se to nametnulo samo kao pa ok, napravit ću ga. I sad to zvuči stvarno onako čudno otkud ja u celoj toj priči, niti imam veze sa mlekarama, niti mnogo sa hranom, ali kao stvarno da me nesam živa, neću ostati ako ne naučim da napravim puter, da. I tako, možda je utjecalo je krenulo, sestra u Francuskoj, gdje kad god odem kod nje, ono, to se jede, dobar hleb i dobar puter i ništa vam više ne treba. Da, ništa više. Jeste. To je negde u stvari slika načina na koji se ti baviš, čini mi se. Iz priče sa tobom, to tako nekako, bez kompromisno. To je da se napravi tačno, bez kompromisno i da se napravi taj neki puter. Meni je najdraže kad mi ljudi odreaguju rečenicom, vratila se i na svu detinjstvo sa puterom. Mm-hmm. To je nešto što se izgubilo i u stvari ja ne radim ništa novo, ja radim na način na koji se puter inače tradicionalno pravio i negde mi je drago što se nastavlja taj, što sa, kao žensko nastavljam posao koji je stvarno bio vezan isključivo skoro za žene u početku. Znači vi često i u pesmama i na slikama raznih umetnika možete da vidite to mlekarke sa onom Bučkalicom ili sa tronošcem, čim one ponesu tronošac, znači se da će da se pomuze krava neka, a vrlo je cijela ta priča oko mleka bila tabu za muškarce, oni prosto tome nisu prilazili, više žena kao neko ko rađa, za koga je vezana laktacija, ona se bavila time i nekako su prenosile, pa ne čak ni znanje, nego više taj neki osjećaj na svoj ded, na svoje ćerke, na komšinice. I onda je vremenom počela da se pravi razlika između dobrog putera i kako neka ipak napravi bolje ili ga stavi u lepšu modlu, to su bile one lepe drvene modle. I onda su one vremenom počele da dobijaju jako puno posla. U stvari imale su uvek taj posao. Ko žena koja je dobro pravila puter, uvek je mogla naći posao i već su počeli ljudi da ih gledaju kao nekoga ko donosi zadovoljstvo, a ne samo nutritivno te najede. To je trajalo dugo, sve do negde industrijske revolucije, kada su počele da se pojavljuju te neke veće mašine, pa prosto žena više na svojim ramenima nije mogla to da nosi. To je značilo i ono masovniju proizvodnju maslaca i isto se dešava negdje sa promjenom socijalnog života tada ljudi kada se više prelazi u gradove i prosto nije svaki čovjek imao pristup nije dostupno, da, mlečnim proizvodama, nego je počeo da ih kupuje i tad se u stvari puter nametnuo kao dobar proizvod koji može dobro da se proda. Pojavilo se tržište. Pojavilo se tržište, tačno, koje su onda počeli da vode muškarci.
Aha, tu su, yes. tu su negde uplivali u stvari. Uplivali su u momentu da, kada dobro, znači, se pravi mašine. Aha, mm-hmm. Ti si u stvari negde, znači, tu u potpuno tradicionalnoj ulozi. Tačno, kao ženski u tradicionalnoj, proizvođač. Jeste, nakon, znači, tipa nekih prvobitnih bućkalica koje su se bile sa tim štapom, javljale su se bućkalice koje liče na ovu koju ja imam električnu, samo što su bile mehaničke, mm-hmm. Znači, to je veliko bure koje se onda mehanički vrti. Jel centrifuga princip? Šta je? Centrifuga. To bućkanje je u stvari mehanički, jeste, da. Mehanički proces. Da, tačno. Uh-huh. Jer se onda sam, u tom momentu se te mast iz krema, iz pavlake. Mm. Da je ajde, iz početka. Sad ne možemo uđemo u pavlake, a bez da krenemo od početka. Znači, tvoja sirovina je šta? Počinjemo, tvoje sirovina, šta ti nabavljaš? Znači, nemaš kravu svoju još uvek. Ne. Svoje. Znači, tvoja sirovina, tvoja ulazna sirovina je šta? Pavlak. Ali sa visokim procentom masti, koje jako retko ima u maloprodaji, to je, možete da nađete po pijacama, na primjer. I to se mlekarskom rečniku zove slatka pavlaka. To je tačno, zove se slatka ili neutralna pavlaka. Dobro. I ona ima koliko masti? Minimum, koju ja koristim je minimum 40%. Minimum 40%, tačno. Dobro, to je važno. Ali ona kao slatka pavlaka počinje tako da se naziva već od 35% masti, to je slatka pavlaka. Da. Dobro, ono što je važno u stvari za ljude koji prate, to nije slatka pavlaka koju kupujemo u radnji. Je slatka pavlaka, ono što mi znamo, ono civili koji nismo u proizvodnji putera, za nas je slatka pavlaka pavlaka kosa koja je dodata šećerom pavlaka za pravljenje šlaga. Ona idealno bi trebala da bude više, mm-hmm. Viših masnoća, ali to retko, ne znam, bila je kravica, bila ono je mala kravica, i kravica je bila 35-6% nešto, da. Ali kravica je bila samo malo, pa ako je onda nešto izgoreo, bio pogon, bila neka frka, mm-hmm, nije bilo 2 godine kravice i onog organskog jogurta, ali tužni smo bili u svakom slučaju, ali ono što je većina slatkih pavlaka, to su danas u stvari neke od biljnih masti za šećerne pavlake, znači to nije ta slatka pavlaka. To nije ta slatka pavlaka. Ranije, sad ću se isto malo vratiti, zato što slatka pavlaka koju su one ranije žene skidale, znači nekako je redosled bio takav da kad se mlijeko pomuze, ostavi se da odstoji, mast izađe na površinu i dobije se taj neki vid pavlake koje one skidaju onda danima, pošto su svaka imala možda po 2-3 krave, nije bilo to mogućnosti da se odmah bućka, mm-hmm, puter, nego je morao da se skuplja se pavlaka u stvari. Tačno, sve do pojave tog separatora oko 1800. Mm-hmm. godine, kada se on to ubrzalo i nije morao da se čeka toliko danima, mm-hmm, nego se mogao je puter da se proizvede već kroz 2 sata. I to je puter za koji znamo danas, u stvari najviše u industriji. Puter koji je proizveden od slatke pavlake, bez tog procesa fermentacije, do koje je dolazilo prirodnim putem u stvari ranije. Zato što je stajala. Okay. Znači, da. Imamo ulazna sirovina slatka pavlaka, ti kupuješ, nabavljaš je od nekih domaćih proizvođača. Mlekara. Od mlekara, tačno, ti kupuješ od da mlekare. Moram da kupim pasterizovanu pavlaku. I to je pasterizovana pavlaka, po zakonu. To je ono što je okvir. Ok. I sad, ta pavlaka, šta radi dalje? Šta radiš ti sa njom dalje? Ta pavlaka fermentiše, sa dodatkom starter kultura. Dobro. Bakterije koje ja moram da ubacim zato što je pavlaka pasterizovana. Znači, to ranije nije bio slučaj, pa je sama ta pavlaka mogla da se rada razvija svoje bakterije vremenom kada stoji na određenoj temperaturi. I ona je prirodnim procesom prelazila iz slatke pavlake u kiselu. Yes. Ok, a to danas ne možemo. Pasterizacija, samo ko nije iz problematike, pasterizacija znači šta? Pasterizacija znači i dobro, donela je dosta toga dobrog, unišće se bakterije, ali termički. Znači, izloži se visokoj temperaturi. Jako visokoj temperaturi i unište se bakterije i loše, ali i dobre. Da, nije sterilizacija, nije toliko, znači, ali manje, malo niža temperatura, malo ali niža, najveći deo bakterije se unište. Jeste. Ok, i onda ti uzmeš tu pasterizovanu pavlaku, jer tako mora po zakonu, i ti joj dodaješ starter kulture. Starter kulture koje mogu da budu u više različitih oblika. Znači, ja dodajem starter kulture koje su miks određenih starter kultura koje kupujem
od proizvođača, a je sad može da se dodaje i tipa bilo kakav prirodni sastojak koji u sebi ima već, koji je prošao taj put fermentacije. Bitno je da u njemu postoje bakterije tipa kefir ili kiselo mlijeko. Mm-hmm. To može da ti bude izvor starter kulture. Ti dodaješ neke koje kupuješ kao kupovne i kombinuješ, možeš da kombinuješ. Tačno, ja dodajem to, ja kad sam počela sam isto radila sa ubacivanjem kefira ili tako, jogurtnih kultura. Kao domaćice kad pravi jogurt, uzmu mlijeko i onda dodaju jogurta malo mlijeko i onda se od tog mlijeka napravi jogurt. Prosto bakterije se razmnože u kisele, fermentiše. Da. E sad, s obzirom da je nekako prešla u malo veću proizvodnju, meni je ipak bitno da imam taj neki kontinuitet i u ukusu i u kvalitetu i da se znezezne. To je sad već veća količina pavlake koja, ako neka bakterija izdominira, to će se dosta osjetiti i posle u puteru. Da, to je, čini mi se, uvek kod malih proizvođača koji onda skaliraju biznis vremenom. Zato sam ja pitao, kad smo pričali, ja kažem koliko imaš kapaciteta sad kad ljudi polude za žuna maslo sam već su poludili, hoćeš moći da ispratiš, ali u stvari to je uvek izazov malih proizvođača, da kada skaliraš ti moraš da ulaziš u standardizaciju. Jeste. Kada standardizuješ, onda koliko pozitivno je što dobijaš standardni kvalitet i standardni ukus što tržište u stvari želi, ali je fora da u stvari da napriš balans između toga da ne izgubiš karakter. Ali ne mora ni to da znači da će sad to da bude isti proizvod koji bilo koji, ako napravi i doda starter kulture, da će to da bude isto. Mislim, sve je i u pripremi i u razlici u samim kulturama. Evo, ja se duvozim kulture od ne znam odakle, jer nisam totalno, hoću da probam. Da. Hoću da probam i nešto drugo, žao mi što nema naših još uvek, ali eto. To je polje za neki kreativni u stvari. Jeste, super je za kreativni, daje tu neku prazno platno podlogu sa kojom se posle ti igraš, doziraš, da li hoćeš miksa više ove bakterije unutra ili više one, pa su to bila isprobavanja prvo i u kući. Pa kad je počelo previše da prska svuda i po crnom zidu koji više nije bio crn, onda je došlo dotle da ja otišli smo, za 8. marca sam dobila bućkalicu, otišli smo u mlekaru u Šapcu i kupili bućkalicu. I došlo je dotle da moram da negdje se izvučiš. Da. E sad za proces, da se vratim. Da, ništa ne brini, ja sam u mojoj vizualnoj šemi, ja sam na slatkoj pavlaci koje je dodate, znači starter kulture. Šta sam sad htio, samo važna stvar, i meni je jasno mi, ali možda neko ko nije iz problematike, možda mu nije jasno. To što se dodaju starter kulture, vrlo je slično kao i u proizvodnji vina, više sam u vinu nego što sam u ovome, apsolutno ali mi je jasan proces, to nije nikakva neka hemija, znaš, kažu kao ovo, često to za vinare, kao ma ne, oni dodaju ono kao kvasce neke, kultivisane, na određen način i tako dalje, onda ljudi kao, ma kao dodaju hemiju, nije to nikakva hemija, to su prirodne bakterije koje možete naći i sad, i na rukama, i u jogurtu, i ovom i onom, samo što je neko uzeo pa izolovo, znači da ti mi sad na rukama imamo, ja znam, 1000 varijacija, on je rekao, ok, ovih 5 su nam dobri za pravljanje jogurta, ovo drugo će da ode u nekom drugom pravcu, prosto su selekcionisani, u stvari, je li tako? Dobro, da ne bi bilo za zabune sad kao, jeste li ona dodaje, čuli smo na podcastu, ona dodaje nešto. Nema baš ničeg neprirodnog. Nema ničeg neprirodnog, to je i deo kvaliteta svakako. I slatka pavlaka, ona je slatka u stvari, zato je meni bilo jako zanimljivo. Ja sam strašno uzbuđen što sam saznao kako se prvi puter. To se vjerojatno vidi. Slatka pavlaka je slatka zato što ona u stvari ima prirodno šećera iz mlijeka. Zato je slatka. Tačno. Ima prirodni šećer, a ono što bakterije urade kad se dodaju, da one jedu. One jedu šećer. Da. I onda pretvaraju, znači dolazi se do tog nekog pH koji je bitan. Kako za... Povećavaju kiselost, tačno. I tu se vjerojatno desi svašta nešto. Desi se svašta, i ono što je zanimljivo da u svoj toj literaturi koju sam čitala, obično kažu nije bućkalica ta koja odradi posao s puterom. Mm-hmm. Ti već pre nego što je uključiš, znaš da li si dobro odradio posao ili ne. Jer u celoj toj pripremi pavlake će se na kraju videti ukusi u puteru. Jasno. Da li je ona bila na dobroj temperaturi, koliko dugo,
sve su to negde... Da, užasno je slično proizvodnji da. Vina i što se više zna o tome, to postaje kompleksnije, ali možeš da si igraš i sa temperaturama, jeste, sad oni imaju hladne fermentacije, imaju tople fermentacije, imaju macerirano, pa nekim visokim temperaturama neke ezoterije prave kratko, a visoki... Znaš, tu je ceo spektar, ono sad proizvođača vina, a u stvari sigurno je i u tvom poslu... I koliko dugo će da fermentiš i sa tako, tim može da se poigrava. U svakom, pa i u vrlo slični pekare, ovi prave testo za picu, pa onda hladna fermentacija tokom noći. Da. Ide sporo, ali se bolje razvijaju ukusi, kao kad ide brzo, onda se, ne znam, šta su prednosti ima. Jeste, možeš... upravo ta sporija fermentacija je bitna, jer pH se dostigne relativno brzo, ali ukus nastavlja da se produblja i posle danima. Kod mene Pavlaka, na primjer, stoji minimum 96 sati. Fermentiš, pa se tek onda... Od trenutka kad dodaš. Od trenutka kad dodam kulturu. Starte kulturu, dobro. Sad ima puteraša širom sveta koji to rade i mnogo duže. Sedam dana, prvo kad Pavlaka stigne, stave u frižider, pa dodaju kulturu, pa ona još sedam dana fermentiše. Znači, vi imate dve nedelje već staru Pavlaku, koja miriše kao da je već pokvarena, ali pravi... Da, fenomenalno. Ozbiljan puter, da. Ozbiljan puter. Dobro, imaćeš sa čim da si igraš u tokom godine. E, i onda tu dolazimo do proizvoda koji zove kisela Pavlak. Jeste. Koja opet nije kisela Pavlak, koju smo mi navikli da kupujemo u supermarketima. Tačno, ovo je zato što se tu sad dolazi do toga. Mi nemamo izraze za to, nemamo reč koja bi mogla da oponaša sad cream fresh, koji ja u tom momentu dobijam. Znači, to je ono što ja imam pre buđkanja. Ja sam dobila i kisela Pavlaka, to je u stvari krem fresh. Tačno. Ta kisela Pavlaka koja ima tu dozu masti u sebi. Odlično. Koja je to dozu? Ona je i dalje na 35 kisela plus. Kisela Pavlaka naša je isto tako fermentisana i ima dodatak. Ovo kad kupiš, ono, kravicu. Kupiš, ali ona je manje masna. Jeste, Pavlaka, ono što mi zovemo masti, u kulinarski, u kiseloj Pavlaci, što nam je ovo uopšte dostupno, to je 20% masti. Tačno. Milleram 22. E, jeste, to je kisela Pavlaka, a ovo je sad još neki... Koliko je ovo masno? 38 minimum, 35 minimum je za cream fresh. Ok, znači tokom fermentacije ne gubi se masnoć? Ne gubi. Nema gde ni da se gubi. Ne. Ok. Tu je sve. To je važno. Neki nam je živa i zdrava, od nje ide puter, može, da. Može da se izgubi posle. Da, da. U procesu bućkanja, onda ćete dobiti manje različite količine. Jer viš, recimo, to je super zanimljivo, kulinarski nizom godina. Mi imamo tu gomilu nekih informacija i kao ljudi koji se bave hranom iz inostranstva, logično, s engleskog govornog područja i engleski bogat izuzetno jezik i onda ima gomilu izraza koje mi znamo, recimo jedan od njih je buttermilk, za koji mi imamo divan naš naziv, mlaćenica, je li tako? Mlaćenica, ali recimo taj creme fraiche u francuskom ili kako god se zove, ja znam kuvare ozbiljne koji su godinama kao nešto, ma kao creme fraiche, kao to, to mi ja uzmem malo smućkam kao neutralne pavlake i malo na ovo umutim kao u šlag i to pomešam, to je creme fraiche. U stvari, mi nemamo ni pristup tome, nemaš opciju da ga ni ne znaš, nisi nikad ni probao creme fraiche. Znaš, kako znaš, ajde mlaćenica, to je nešto što je bilo tradicionalni proizvod. Jeste. Ranije. Ja, ranije, da. Ali ja recimo za taj buttermilk, odnosno mlaćenicu, znam da je to savršen medij za mariniranje mesa. Jeste. Ono, David Chang, tamo neki kuvar genijalni u nekom restoranu Momofoku, on svoju neku piletinu koju pohuje poslano, vrlo je simple, to sve on drži dugo u nekakvoj, u tom buttermilku. I onda ti kad kucaš kao buttermilk, onda ti kucaš u Google kao buttermilk substitute, naš, i onda ti oni kažu, pa to je kao nešto između jogurta i kiselog mlijeka, ono, ne mene, ti skapiraš, staviš i u kiselo mlijeko, to pile biće super, mislim, znaš, nije strašno. Tačno. Ali nemamo u stvari to u prodaju, u maloprodaju, u širokoj, ono, nemaš lako do toga. Nema uopšte. Nemaš da kupiš. Nema. Meni su par ljudi iz mlekare rekli iskreno, onako, stvarno je nepravedno pocenjena mlaćenica. Em što je zdrava, em što stvarno može da se iskoristi kulinarskim. Ne znam, ja mislim da se daje... Za ishranu, možda stoke, jel da? To mi nešto mi u glavi, ne znam i odakle mi ta... Pa, im se, da, pa se daje, da. Informacija, aha. Ali možda je problematičan proteina, malo njen rok trajanja i sada bilo što se nalazi na našim rafovima, kad vi vidite još 6-7 dana rok trajanja,
da, problematično je, samo, je da, za distribuciju, da, verovatno. Problematičnije od maslaca koji je mast. Koji nema problema. Ok, stigli smo do krem freša ili kisele pavlake, kako ti u mlekarskom rečniku, znači tako, visoka masnoća, isfermentisao je šećer, sad je to kiselo, jel to, jel ona ukusna se je? Da, da, to, okay. to je sledeći proizvod. U žuna proizvodnji definitivno. Mislim, to mi je žao da, da ne dam ljudima, jel, prosto da, pristup tome. Da imaš pristup tome. Ja sam umeo da naletim ono kao na pijaci, na neke ono kao starinske, ono old school Millerame. Mm-hmm. I to bude onako fino, masno i kremasto, da, i to. Pretpostavljam da to negde u tom pravcu... Vuče na taj pravac. A ima fin izražen i onako ukus. Ima čak ni neutralno. Slatkasti, da, slatkasti onako na kraju jezika i ne, stvarno je ono specijalitet. Okay. Sebe i meni, to baš sam negde i napisala, meni stvarno bude težak taj moment. Kada treba do toga napraviš pute. Tačno. Da, ne možeš, ti u stvari imaš... Ne najedem pre toga. Ti u stvari imaš izbor šta ćeš da radiš. Da li hoćeš da koristiš sad taj buttermilk ili ćeš da ga pretvaraš dalje. U svakom slučaju, stigli smo dotle do mlaćenice i onda prelazimo na bućkanje. Ne, mlaćenica, pogrešio si. Ona se nastaje posle, u bućkanju. A ne, lupam, stigli smo do kisele pavlake, da htio sam da kažem do krem freš. I onda nam je sledeći proces bućkanje. Sledeće bućkanje u stvari da se ti, da se mast izdvoji, spoji i postane vidljiva. A postaje vidljiva u bućkanju agitacijom, znači tim stalnim okretanjem koje traje sad otprilike sat vremena. I sad tu sve isto zavisi, puter je vrlo kapriciozan i pavlaka je kapriciozan, to zavisi da li je zima, da li je leto, kakve su to sad masti zimi i leti se malo razlikuju. Tako zavisi i trajanje bućkanja i temperatura u prostoriji i sve to. Ti čekaš dok se ne pojave meci i 4 mm popcorn. Čekam dok se ne pojave meci, ako nije dobro ceo proces urađen, u tom momentu će imati gubitak putera, na primjer, pošto će se mast otići u buttermilk mlaćenicu. Biće ti bogatije. Tebi se suštinski rasporedi, razdvoji se, od masnoća nastaje puter, a ostaje ti mlaćenica kao nešto što je osiromašen proizvod, za, kao kad skinu kajmak. Jest, ne možeš dobiješ i stari punomasni sir i kajmak. Da, u regijama gde se skida kajmak, tamo prave nemasni sir. Ili kažu, ok, pravimo sad ovdje i kajmak, ali od ove količine kajmaka od ovoga. Ti tu raspodeliš masnoću. Ali je mnogo magičan ceo taj moment kad vi od jednog proizvoda sad dobijete dva koje nijedan ne morate baciti. Da, nemaš gubitak, u stvari jako je lepo. Da, obično imaš nešto iz proizvodnje što je kao nus proizvod. Tačno. Tebi je nus proizvod genijalan, u stvari. Genijalan i divan i da se pije. Jesi marinirala piletinu? I zašto nisi? Ostavili su mi gomile recepata ljudi koji su kupili mlaćenicu od mene, šta su sve pravili sa njom, od pita, palačinki, mariniranja mesa, da. Svašta, stvarno svašta može. Jako se radujem što postoji žuno maslac. Sve ću vam to da probate. I onda ti dobijaš nešto što se, to se razdvoji i kako se to fizički razdvoji? Što pliva? Pliva u toj mlaćenici, jeste. Onda ono što procediš. Procediš da ispustiš mlaćenica, tačno. Dobre. E sad ono što se ranije često radilo je da se puter jako ispere. Više puta se ubaci u njega hladna voda. Opet, zašto od mlaćenice? Kad se mlaćenica ispusti... Nju ispiraš u suštini? Ne, ona... Da, tačno, od mlaćenice. Ispiraš taj ukus mlaćenice. Jeste. Aha, dobro. Sad ako je... Meni je negdje žao da to uradim, zato što ona samo po sebi daje taj super ukus. Šta je ljudima ranije bio strah da će rok trajanja da se skrati, pošto je ona podložnija kvarenju, ako ostane više mlaćenice, da će onda da se smanji rok trajanja. Nemam taj strah, iskreno. Ako je dobro odrađen ceo proces sa kulturama, dobijete stvarno dva super proizvoda koji onda mogu da se tako prožimaju. Ispiram ga minimalno. Čak ga ispiram, znači, u samoj mlaćenici, deo koji ostane, koji ne izdvojim za flaše, za flaširanje, dodam i vodu, i tako da taj neki miks mlaćenice i vode, u tome se malo ispire puter. Odlično. I prednost toga je u stvari
Što dodaješ u stvari ukus. Ostaje taj neki ukus. Tačno, ostaje taj neki ukus da se ne, jer vi kada ga isperete previše dobijete onaj bezukusni puter koji nema tu mnogo, šta, nema mnogo kvaliteta u samom ukusu. Kapiram. Ovdje se stvarno negdje prožima puter kad ga jedete, pa na početku je jedno, pa pred krajem na jeziku drugo, ima neku kompleksniju sliku. Mm-hmm. Ima kompleksniju aromu. Yes. I šta onda dalje? Kad se to razdvojilo, onda puter mora da se obradi. Mora da se istisne što više ljudski moguće ta mlaćenica iz njega. Zato što stvari ideje da se izbaci voda. Da, i mlaćenica i voda. Uh-huh. Da. To se radi ručno. Uh-huh. Ja radim ručno. Tačno. To bukvalno tako izgleda. Sve boli, ali znači. Izbaci se svatanje vode iz njega i onda ja recimo volim da taj proces ne brzam, nego ga ostavim da prenoći, da se to sve slegne, pa tek sljedeći dan se soli deo koji treba da se soli, pa se opet slegne, pa onda so još utiče da još više vode izađe iz njega, pa se opet obrađuje. Tako da li se uvek soli? Da li je ono što zovemo neslani puter, jer on uopšte nema on soli? On uopšte nema soli. Ne dodaješ. Imaš neslani puter, on tačno. Ne dodaješ. Po mom negde mišljenju, ja čak i više volim neslani, pa da gore sipam neku sok koju volim. Negde na tržištu je bilo malo slanog putera i meni su i kuvari posle rekli hvala ti što praviš slani puter. Ovdje se ljudi nisu navikli ni da kuve, mi umemo i da kuvamo sa njim. Nekako je to bilo onako uvijek zastrašujuće kuvati sa slanim puterom, da li će previše da onda bude slano ili ne. Tad imaš još jedan faktor gdje razmišljaš. Da. Tako da je slani puter još, ajde da kažemo, negdje to je jedini konzervans koji se nalazi u puteru, stvari ta so. Koja će ga očuvati neki duži period, mada nikad ne stignemo do momenta. Da, naravno. Kad imaš dobar puter, nikom se nije pokvario dobar puter. Tačno. I inače se neki... ranije konzerviralo sve u puteru, tako da, što je trebalo. Koji je neki rok trajanja? Šta može, u stvari, masti mogu da užegnu? U stvari, može on i da pokupi i mirise sa strane i najbolje. To si mi rekla da sad se baviš ozbiljno papirom, tačno, sa voskom. Mnogo sam srećena što sam našla taj papir sa voskom, neko od nas, uvozila. Zato što sam imala osjećaj da papir koji sam do tada imala ja negdje, da se vremenom stvara, da puter povuče čak i taj njegov miris. Ali opet to je kod mene puter koji je stajao dugo, prosto kao neki uzorak eksperimenta, ljudi su bili kao šta pričaš, o čemu pričaš, pa mi to ošte ne primetimo. Dobro da, tvoje je da se baviš na najfinijem nivou, a sad šta ko primeti. Jest. Ili ga odmah prebaciti u neku stvarno posudu, a samo da bude izolovan od mirisa sa strane, to je bitno. Jasno. I tu dolazimo do onog lopatanja. Lopatanje, na kraju. Tačno. Lopatanje na kraju, u stvari taj drugi deo obrađivanja putera, kada se još više istiskuje sada voda ako se pojavi konkretno u slanom puteru i ona se nekako i razmešta na pravi način. Tako da vi ne možete da vidite kapljice, ne bi trebalo da se vide kapljice vode u puteru koji se maže. Ona mora da bude potpuno onako umešana. Homogena jeste, da. I zašto nije moglo da bude od inoksa? Zašto nije moglo? Meni je to bilo zanimljivo, da te lopatice kojima se lupa. Ja u stvari to znam iz nekih, ne znam, ono sa Instagrama, pratim ono Pepe Saja, on je neki fancy puter, i onda uvijek vidim kako oni to, kažem, lopataju sa tim lopaticama, lupkaju onaj puter. Jedan deo je oblikovanje, ali nije samo oblikovanje u pitanju. Nije samo oblikovanje, nego i ta voda koja izađe, drvo će upiti. Tako da inoks. Inoks lopatice ne upijaju u vodu. Informacije za inspekciju. Neću to da promijenim sigurno. To mora da bude drveno. Fenomenalno. I onda... Neko oblikovanje imaš na kraju. Imamo oblikovanje, ja opet ručno to pakujem. Mislim da i tu onako ljudi koji su iz mlekara su bili u fazonu, ja čoveče, pa to je prva stvar koja se... Automatizuje, da? Da, kao tu gubiš najviše vremena, snage, svega, ali
Ok, sve, trudim se da što više u procesu ostane ručnog, negde mi je to ideja i, i nije mi žao, nije mi, taj moj moment nije ni toliko težak, taj kad dođe do pakovanja, to je već ono blizu kontakt sa osobom posle, koje ćeš posle da daš. Podcasta. Da, da, da. Kad to restorano bude kupovalo puter. A oblikovanje sa lopaticama je super, na primjer za manje količine, te 20 gramske koje restorani koriste. Kuverske, jeste. Onda možeš da se igraš i sa oblicima i ne mora to da bude samo ono kašikom izvađen puter. Da. Super. Evo, došli smo, nije strašno. Nije strašno, znamo kako se pravi puter od početka do kraja. E sad, to je nešto što je zanatski puter. Nazovimo ga zanatski, znači to je nešto, je mala proizvodnja, ručna proizvodnja i tako dalje, spora proizvodnja i prednost je što imamo tu sporu proizvodnju, prednost je što imamo vremena da se formira ukus, fermentiše pavlaka, znači to je puter iz kisele pavlake. Znači, a puter komercijalni, je uglavnom i slatke pavlake. E, to je, znači sad pričamo o različitosti. Brži, proces je brži. Znači, uopšte nemaju ceo jedan korak, nemaju fermentaciju. Mi sad kad kupimo puter u Maxiju sa police, to je puter koji je pravljen od slatke. Od slatke. Mislim, niko nikad nije pogledao, da se razumemo ti ja, nije pogledao, pa i sad piše negde tamo puter ovaj lom. Vidjet ćete samo ko pogleda, jedina razlika je što će na njemu neće biti starter kultura, znači neće pisati Neće pisati starter kultura u okviru, na deklaraciji. Tačno. Jasno. A, eto, to je super u stvari. To je informacija kako da saznaš da li je to zanatski ili nije zanatski. Zanatski, ne zanatski, više to da li je on taj... Da li je prošao... Taj izraz koji mi nemamo, cultures, da li je sa kulturama, da li je od pavlake koja je fermentisala ili je samo od slatke pavlake koja se, taj postupak proizvodnje se negde nametnuo kad su došle mašine, kad je došao taj separator koji sam pomenula, koji jako brzo odvoji pavlaku, pa nije moralo da se čeka. Separator je u priči pre pavlaka, nastajanja pavlaka. Tačno, separator odvaja pavlaku od mlijeka. Ono što se danima čekalo, da se pomalo pomalo odvaja, sada u 2 sata se već odvoji, tako li, isto je centrifugalna neka mašina koja onda masti izdvaja. Jasno, dobro, ali mi to vidimo u svemu, sad ja imam neku, i kroz podcast i kroz moj posao, nekako uvek gledam razne aspekte gastronomije, razne branše, pa sve što je meso koje fermentiše, dok se suši od pršute suhomesnatih proizvoda, pa meso koje zri, isto se dešava nekakva fermentacija. Sve uvek, što imamo više fermentacija, praktično fermentacija je jedan od važnijih procesa gde nastaju ukusi, ti koji volimo. Volimo ukus pršute više nego svežeg mesa, mislim, jasno ko dan. Tako da i ovde ideja je da će u stvari taj zanatski puter koji je sa starter kulturama, taj cultured butter, ja ga zovem kultivisani, ali mu nije mu to, nije mu to naziv, smislit ćemo već kako se zove, ali sa kulturama, znači to je puter koji je prošao proces fermentacije i očekujemo da je on ukusniji od onog koji nije prošao. Da, mene iskreno bi bio malo, strah me je bio u početku kako će to naši ljudi primiti, pošto stvarno dugi niz godina mi smo naviknuti na industrijski puter. A razlika postoji i u ukusu i ovo je nekako puter baš taj koji vas vraća u detinjstvo i koji ima možda izraženiji, jači ukus, koji će nekome da povuče na pavlaku pa mu se to neće svideti, koji nije dovoljno sladak kao industrijski puter, ali negde sam stvarno prepoznala da ljudi koji negde imaju veze sa stvarno dobrim i izrađenim ukusom uvijek će pre dobro veru ovaj. Generalno se ide ka tome, ka kraftu i ka nekom dužem procesu, jer tu je ono, to je mesto gde nastaju ukusi. Jeste, industrija njega izbaci za 6 dana, 6 sati, izvinjam se, meni treba prilike 6 dana. Da, ozbiljna. Od početka do kraja, da. Ozbiljna je razlika u samom procesu i negde to podrazumeva u stvari i daleko višu cenu od industrijskog putera. Jeste. Da, nadajte se da je ovo jeftino, lepo je, ali nije. Jeftino je za ono za šta se radi da bi se do njega došlo. Da, tačno. Negde se taj negde kod nas malo po termin ručnog rada nije dovoljno izraženi koliko je
promovišemo jeftinu radnu snagu. Šteta, da, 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 umjesto, da, da, umjesto da. Obrnuto, ali dobro, da, sve nešto što je, gde je uključeno, vraćamo se polako yes. tome, to se vidi tačno, kroz, tačno, vraćamo se kroz tome, dešava se ta promjena, pričao sam baš sa Vanjom o tome, ali dešava se ta promjena u posljednjih 10-15 godina, pogotovo u skorije vreme, da se definitivno ceni taj moment nekog vremena odvojeno nekog ručnog rada, ne može rakija, ne može sir koji je izašao za 3 mjeseca da bude isti kao, da isto vredi kao sir koji je izašao posle 12 ili 24 mjeseca, ako yes. ništa, 2 godine si morao negde da ga držiš, ako da. Ništa, a nije da, ništa, da, nego da. Je nekalirao, pa je lakši, pa je opao yes. isto i sa mesom, isto i sa vinom, sa rakijom, sa... Tačno, sa, pa i pušta mu se taj neki prirodni tok na koji smo zaboravili, kad vi sve smestite u jedan kontinuitet od proizvodnje, gde na početku ubacite pavlaku i na kraju vam samo izleti puter. Mm-hmm. To se zove topovi za puter. Mm-hmm. Bukvalno na kraju kao iz topa izlazi. Aha. Pitam se iskreno šta se dešava sa ukusom koji je toliko nabijen. Zbrzan. Zbrzan, da. Da, da. Pa ništa se ne dešava, nema ga. Ništa se ne dešava. Ništa se ne dešava, nema ga. Da, ali još jedna razlika je znači i taj deo sa ispiranjem. To je recimo meni bilo jest, zanimljivo. Jest. Znači možeš, to je sad tvoja odluka kao proizvođača, da ga praviš u ovom pravcu ili onom, ti biraš da ga manje ispiraš nego što yes. može da se ispira i da ostaviš. Znači, u stvari, veliki deo tvog posla, meni je to bilo zanimljivo, je zadržavanje ukusa, sprečavanje gubitka ukusa, ne znači, dodavanje, nego isprečavanje znači. Gubitka ukusa. A opet, sprečavanje, ranije su ljudi čak dodavali vodu umjesto da je oduzmu, znači bilo je i toga kako bi im sam proizvod bio isplativiji, mm-hmm. manje masti, više vode unutra. To i tu dolazimo do toga šta znači dobar puter. Yes. Jer ja sad kao like, pre nego što, kao apsolutni like, sad sam puter master, kad sam tebe upoznao, ja znam da sam mnogo puta komentarisao kad kuvam i sad ostavim da se otopi puter u šerpi, u tiganju, u nečemu, spremam se nešto i on krene ekstremno da prska. Mm-hmm. Moja asocijacija, možda pogrešna, a možda i tačna, je bila kao, viš kako je, to su sad neki komercijalni puteri, razno razni poznati, ali nemaju ni oni kontinuitet. To vidim jer uvek kupim isti, pa onda vidim da ima oscilacija u kvalitetu. Da, da. Ja sam to komentarisao kao ima puno vode, zato što prska to. Ulje, kad prska masnoća kada se to... Jel tačno? Da, tačno je bilo. I tu mi sad pričamo u stvari o kvalitetu putera u smislu koliko vode ostaje u njemu, je li tako? Jeste, tu sad se negdje i zakoni razlikuju, mm-hmm. šta se sve podrazumeva pod puterom, koji nivo masti, procenat masti mora da se ima da bi to uopšte se zvalo puter. Tako koji da mora? Su u Americi razlikuje, mislim da je 80%, kod nas mm-hmm. je 82%, u Francusku... Imamo stroži. Imamo stroži, pa bo, dobro. To je dobro, da, plodno tle za žunu. Jeste, jeste. Francuska ide i do 86% kod njih. Postoji zakonski? Takozvani, ne aha. zakonski, ali oni vole da naprave takav puter. Vole suvlji. Suvlji puter. Suvlji puter, da. I sad ono što je bilo super meni zanimljivo, ja sam pitao i koliki je sad procenat masti u tvom puteru, ali čekamo analizu. Čekamo da ti zabrit neki odradiš. Da, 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 da neki live. Live, možda se uključimo sa koliko je. Ali gađaš negde između 84, da. Gađaš 84%. Gađam i mislim da svom tom obradom stvarno uh-huh. može da se utiče na količinu vode koja ostaje. Šta se desi ako se iznenadiš sad stigne rezultat neki niži, recimo nego što bi stigne 78 ili stigne 94? Jel... Više ću ga... Ne, 94 biće skuplji. 94 biće skuplji, ništa. To... opet ne treba da se pretera sa tim oduzimanjem vode. Ne bi valjalo ni da je 100% masnoća, ali tako? Ne, naravno. Znači to je neki sweet spot, ono. Jeste, baš mora uh-huh. da se nađe taj neki balans. Uh-huh. Osjetit će se i u mazivosti, i u strukturi, i u ukusu. Strava. Dobro, sad smo rekli šta je puter. Yes, ajmo sad na to, ovo je bio onako pozitivni, afirmativni deo podcasta, sad dolazimo do mog omiljenog negativnog, ono hate deo, koji je u stvari šta puter nije. Šta puter nije. Puter nije
margarin. Zli, i tu me onako zli margarin. Srce me ujedu kad kažu, ja pa ti praviš margarin. Ne. To boko, tu čovjek mora da bude jako strog. Postavim onako i sad da im održim sve ovo što sam ovdje ispričala. Sam pošelješ link, i kaže ovo je žuti karton. Tačno. Zanimljivo je, vratit ću se u istoriju kada se uopšte desio margarin. Sa industrijskom revolucijom, znači kada se povećala i količina putera i potražnje za njim, desilo se nešto da je on onako bio dostupan, ali opet nekim bogatijem staležu ljudi. Onda je, verovali ili ne, Napoleon stvarno rekao, objavio da će dati nagradu onome ko napravi nešto slično puteru, ali da je jeftinije, pristupačnije tom donjem sloju ljudi i njegovu vojsku. I da nahrani vojsku. Čitao sam o tome i bio sam u fazonu kako je ovo neko izmislio. Kakav priča sad Napoleon je dao, na vrhunska je priča, je priča. I taj koji je izmislio, svakomu čast. Uspeo je neko, ja se zanesećam imena, ne pamtim ih mnogo, uspeo je hemičar da izmislio, to možda znaš isto kako. Ne znam kako se zove, ali sam čitao tu priču, spremajući se za podcast i super je zanimljiva, da. Zanimljivo razmišlja, on je u stvari pošao od toga zašto i krava koja je neuhranjena opet ima neku količinu masti u mleku koje daje. I onda je došao do zaključka da to negde u njenom tkivu, u mesu, postoji mast sama po sebi. Pa je onda vadio tu mast iz mesa, mešao sa mlekom, dodavao so i dobio namaz. I to je prvi margarin, u stvari koji nema veze sa ovim što danas, tačno. Samo što je bio zdraviji, realno. Tačno. Daleko zdravije od ovog danas. Nije bilo hidrogenizovanih mast. Da. On nije imao prođu sa tim u Francuskoj. Dobio nagradu. Dobio je nagradu. Od Napoleona, da. Dobio je nagradu, ali nije mogao da plasira taj svoj proizvod, pa je onda rešio da proda patent Americi. I oni su to, velika mlekara. Tu nas je uništio. Velika mlekara iz Amerike je to kupila i onda se pojavio stvarno proizvod koji liči na puter, u koji se dodavala boja, koja, to sam pomenula kad smo pričali, nije morala da bude navedena na deklaraciji. Znači, je li to i danas? Kasnije, skoro je to zabranjeno. Znači, ne sme. Ali u Americi odnosno, se to radilo. Odnosno, može da se dode boja, ali... Ne, više ne može. Ne sme uopšte. Možeš da je navedeš. To, može se dode, ali možeš da je navedeš na deklaraciji. E, onda se pojavio taj žuti margarin u Americi i stvarno imao je svoju publiku. Ali vremenom American Dream, everything goes, no? Pošto je puter ipak držao negde primat, znači ovo je nešto novo što se pojavljuje, puter već dugo postoji. Dosta dugo su sad vodila se ta borba protiv margarina, eto, što će se posle preokrenuti. Ali u to vrijeme su svim raznim zakonima u Americi pokušavali da odvoje margarin od putera, da ne smije da se prodaje nešto što asocira na puter, da moraju boje da se ukinu. Što je potpuno fenomenalno, jer to se sve dešava, recimo, kad? To se dešava 1900 neka, jel? Ne, to se dešava i ranije. Znači, Napoleon je to naredio 1860 i neke. I ti godina se to kasnije dešava. Iz ove perspektive nevratna je svest o tome, ono kao, da se kao definiše. Da se definiše. Čak su radnje prodavnice koje su prodavale margarin morale da plaćaju veće neke takse. Da se žute trake. Tako i treba. Tako i treba. Tačno, onda su se donosili razni zakoni u nekim državama da margarin mora se oboje u crno ili u crveno, čak u nekim u roze boju. Samo da se napravi što veća razlika, odnosno na puter. Kako su sad doskočili proizvođači margarina, pošto je bilo zabranjeno da se miješa boja u njega. Oni su prodavali margarin sa kesicom boje sa strane. I onda, ne stvar, to nisam zna. Da. Onda se ti sad ovako u kućnoj radinosti mogla to da pomešaš i tu se, mislim, dobija neki margarin prošaran, belo, žuto. Da. I stvarno su već uvijek počeli se pitati, pa zašto ono njom nešto radim. Tu. Da. Gde smo pogrešili? Tačno. Kad se dešava neki taj game changer potpuni je kada... Kad je sve otišlo dođe ovo. Da. Su ljudi postali gladni opet. Je. Jedino što je dobro u toj situaciji s margarinom je što je ona nekako uticala na to da proizvođači putera sad budu sve bolji i bolji i bolji. Da razvijaju svoje mašine, jer je ovo bio jeftiniji proizvod koji je bilo lakše napraviti i samim tim je imao svoje tržište. Ali onda se dešava...
sad tačne godine, ne znam, ali 1900 i neke, napravljena je ta velika bućkalica, kontinuirana proizvodnja putera, koja omogućila da se proizvede jako velika količina u jednom momentu. Oni su olakšale tako, proizvodnju olakšale putera. Olakšale proizvodnju putera, jeste. Mm-hmm. I to je onako bio baš velika tada puter stvarno preuzima taj svoj primat u toj borbi koja je trajala skoro 90 godina, će se nastavljati posle, gde će se stvari menjati. I ona je recimo decenijama kako se usavršavala došla do te neke kompjuterske mašine koja je onda mogla na kraju da proizvodi 9000 kilograma putera u satu. 9 tona putera. Tačno. Jebate. To je danas kao? Tu smo danas. Tu smo danas. 9 tona putera na sat. Pa je čudo da nema ukusa. Ali je zanimljivo kako se stvari... Da, kad pogledaš iz istorijsku perspektivu na uzorku 150 godina. Jeste, ali onda nekad ko se onda opet namiće, mislim, kome veda, ako biraš već puter ili margarin, veruj više kravi, a ne hemičaru. Hvala ti. Hvala na tome. Ovo ide u bloopers. Okay. E, posle je zanimljivo da se ta cela priča neko preokrenula. Aha. Posle 900 i neki 50-ih kada je počela čitava ta marketinška priča sa tim kako je bilo loš. Ja sam čitao i da je ono kao velika depresija, to je tamo 1900, ne znam koje, 10. 20. Da je tu već ono, sad opet su gladni i da je onda tu opet margarin imao kao nekakav skok, jer prosto u stvari svaki put kad je nacija bila gladna, margarin je imao svoj prirodan razvoj, jer je jeftiniji proizvod, možda nahrani više ljudi. Pa onda opet i drugi svetski rat. Sve što je zlo bilo veće, to je margarin bio popularniji. To su se davali neki bonovi, isto čitala sam za kupovinu margarina u toku rata, kao između ostalog, na spisku hrane koju si mogao da dobiješ sa nekim tim bonovima, bio i margarin. Tako da je to je značilo njemu da se negde održi tu sa puterom u igri. A onda još ta cijela priča posle oko nutritivnih vrednosti i opasnosti putera koja se nametnula, jer tad je počelo ono, ok, ako nećeš da budeš debeo, nemoj da jedeš masti. I prvi na udaru je bio logično puter. S toliko količinom masti. I onda margarin preuzima prima. To je neverovatno, znači stvar protiv koje su se decenijama borili, sada postaje mnogo bolja zvanično od putera. Katastrofa, da, ja poslao sam ti ono što sam onu naslovnu stranicu Time magazina koji je 2014. to sam pogledao, izašao, to pamtim, da gde je na naslovnoj stranici ono kao namazan onako komad putera, koji gde imate veliko, ono piše veliko Time iznad i onda ispod piše Eat Butter. Cijela priča o tome kako smo u stvari 50 godina. Ne, mi smo nekako preskočili tu epizodu u Srbiji, pošto kaskamo za svim ono kao godinama, pa smo imali i sreće da preskočimo i to, a velika je sreća, ispostavilo se da su oni u stvari 50 godina su lagali o štetnosti masnoća, a sad se ispostavio, skoro sam čitao i nisam stigao juče da pogledam kako se zove tip, skoro sam negde slušao o tipu koga znaju imenom i prezimenom, on je na primjer nekakav bio profan na nekom od ovih najprestižnijih univerziteta, da li na Harvardu, on je na primjer predsjednik neke grupe za nutritivne neke vrednosti. Sad ne, lupiću. A u svakom slučaju on je bio tip na najprestižnijem fakultetu, istraživačkom centru na svetu, koji je suštinski diktirao trendove svetski. I sad su iz analizom nekom došli do toga da je on za posljednjih, ne znam, 20-30 godina, nekih, mislim da je 17 miliona dolara je dobio u formi nekakvog mita od industrije šećera. Industrija šećera je plaćala da oni daju studije koje su protiv masnoće. Znači nisu promovisali šećer, nego su našli, dali su američkom narodu drugog neprijatelja. Znači. Nije šećer neprijatelj, nego je mas neprijatelj i onda su masneći. Onda su Amerikanci imali svoju low fat epizodu od jedno 40 godina. Ja sećam da nam je profana, da katastrofa. Sve je bilo low fat, sećam se da nam je profana na faksu. Bolje biti krava nego hemičar. Slogan. Da, sveća nam profa na faksu priču kako su oni u toj svojoj low fat epizodi, ne znam koliko, mislim da je 11.000%
se povećala učestalost Alzheimerove bolesti za vreme tih 30-40 godina kada je low fat, sve je bilo low fat. Sve. Kapiram da je margarin tu izdominirao u stvari, jer možeš ono, pa on je low everything. I onda iste su imali boom ozbiljne Alzheimerove bolesti. I onda su u nekom trenutku vidjeli, čekaj bre, priča je bila kardio bolesti će da se smanje. Ono se povećalo još uvek, zato što u stvari ništa nisu uradili s tim. I to sve je negdje opisano u ovom članku, u taj magazinu gdje on kaže, ono, jedite puter, kao, nije, bilo je pogrešno, sad znaju kardiolozi, kardiohirurzi, stručnjaci medicinske struke, da je kardiobolesti su vezane za problematiku vezanu za šećer, u stvari. Znaš, oni su kao ono LDL, ide molekul tamo i zapušava arterije, ali zapušava tamo gde je upala izazvana šećerom. Yes. Ne zapušava, on zapušava, znaš, ne ubijete flaster. Što je organizam izbacio flaster da sredi, nego ubijete problem koji je, što si se posekao, mislim. Tako tačno, da, postali su pokušaj raznih istraživača, ne većine, ali nekoliko istraživača da te sa svoje istraživanja objave. Ali je to uvijek na kraju bilo, a oni su pritom posvećivali ono gomile godina rada tome, da prikažu kako margarin ima transmasti koje nisu dobre. Ali to nikada nije bilo objavljivano. I onda su stvarno mogu misliti taj šok ljudi nakon toliko godina. Ceo nutricionistički, znaš, ceo sektor, to su do najsitnijih, to je potpuno ludilo. Ja kad čitam to ne mogu da verujem. Znaš, to su ozbiljni magazini, ozbiljni nacionalni, naš Amerika velika zemlja, imaju ono komitet za sve živo, mislim. Ono od kongresa, pa raznorazne asocijacije, znaš, ovi kao daju to i to se odmah primilo. Neverovatno je kako su uspeli da ga plasiraju. To je vjerojatno najveći, da. To je najveći ono uspeh vjerojatno industrije i lobija šećernog ikada, razumeš, u posljednjih ono koliko znamo istorije čovečanstva, mislim, od kad postoje, ali to je nevjerojatan uspeh. Uspeli su 50 godina da promene dijetu prosječnog Amerikanca, to se prelilo i na ostatak sveta, ovog što ga negde zovemo zapadnim svetom, ali prelilo se i na njih i procvat industrije, ono, gritska lica, praznih kalorija, ničega, razumeš, a onom pitanju su u stvari milijarde i milijarde, kakih 17 miliona ovaj car što je uzao mito, razumeš, on je najmanji trošak bio u celoj priči, odradio je ono, ne znam samo na kraju šta je bilo sa njim, da li su ga nešto retroaktivno uhapsili, to me strašno zanima, to moram da, i zato što sam to čitao kao evo, kao znamo čoveka, on je kao primio 17 miliona, nigde nije bilo kao, eno, kao u zatvoru je, znaš, kao uništio, kao pobio je, kao ne znam koliko miliona ljudi za ovih 50 godina. Ali kao nisam pročitao šta je efekat bio. Ali uopšte ideja da ti pobiješ značaj nečega što postoji već vekova onoliko, a odjednom daješ prednost margarinu koji se taj pojavljaju kao dominantan je nekoliko decenije. Danas znamo da margarin današnji u stvari je izvor ono transmasti, sad znamo, čuli smo za transmasti, margarin je, mislim, ja onako baš imam, vodim ozbiljnu kampanju, gde god mogu, kampanjiram protiv margarina, jer danas znamo da su stvarno transmastri ono beskreno nezdrave i da su izvor i da sve što smo mislili ono i LDL holesterol i HDL, na to zovemo dobar, loš, na sve kad se uđe u detalje nije to sve, znaš, kao HDL je kao dobar holesterol, LDL posle ispostavlja, znaš, nije LDL. Sad to malo sa ovim, ne znam, keto dijetama i nešto, ja sam celo život sa nekim dijetama neuspešno. Mislim, neuspešno zato što sam, nešto ne rade dijete, nego što nemam karakter. Ali, znaš, i taj LDL kao holesterol koji važi za loš, nije to baš tako. Ima ceo spektar molekula tog LDL-a i većina ih je dobrih. Kao poskočiti LDL ne znači da je to, recimo, da je to loš. I na stranu to onda negde nisu se mi uzimale u obzir dobre strane putera i to kakvih vitamina u sebi ima i stvari. Nama suštinski masnoće su neophodne za funkcionisanje organizma. Mi imamo, svaka ćelija ima svoju membranu koja je sastavljena od masnoće. Znači svaka ćelija u organizmu ima neophodne masnoće, zato je Alzheimerova bolest
ovaj, toliko skočila za, sa, sa smanjenjem masnoće koje su u mozgu u stvari ovaj, negdje. Pa zašto? Tako da sada ćemo se, lečit ćemo se, izlečit ćemo se sa žuna puterom na ovaj, u ekstremnim količinama. Da, ne, ništa u ekstremnim količinama je tu da se zadržimo, ali da. Dobro, negdje i zadovoljstvo prestaje kada se konzumira sve u ekstremnim količinama. Neka ostane žuna za onak specijalno. Za fino. Jest. Za fino. Ja sam ovaj, imao priliku, rekao sam ti ovaj, da probam kod jednog prijatelja prvo tvoj maslac, koga sam uputio u stvari da kupi maslac od tebe, ali prvo sam ga tamo probao pre nego što sam ja probao i, ovaj, i onda smo nešto kao, znaš, kao probao i kao, jo, koliko je lepo, kao to je to, kao, znaš, i sad kao nešto ćemo da kuvamo, jožemo ovo sa sklonine ćemo kuvamo sa ovim, znaš, to tako kao malo, onako, kao malo, da, mali sveti gral, kao odnećemo ga sada u frižider da tamo spava, znaš, tamo će živjeti naš žuna maslac. Mnogo mi je drago to kad mi ljudi kaže, ja pa ne znam, ispekli smo hleb, pa smo kupili dobro vino uz to, neko se baš, pa mi slikaju uvek. Neko se kako ne, ti si mi, juče si mi donela ovaj, kao da zvanično, ja probam, ja nisam danas imao, pošto smo danas snimali ovdje od jutra, nisam imao dobar hleb, nego stoji, nisam ga pogledao. Sutra je prva stvar koju radim, idem nabavljam ozbiljan hleb, bez ozbiljan hleba neću da ga otvaram uopšte puter. I ovaj... Pa drago mi je, negdje nisam imala utisak, iskreno osjećaj u stvari gdje sam sa, sa kvalitetom, ukusom putera kad sam počela. A pričala si mi o kako si prve neke kritike. Prvi kontakt sa profesionalnim kuvarem, da. I moj puter koji nisam ni žela tada predstavim kuvarima, bilo je na nivou kućne proizvodnje. Ali je igrom slučaja on došao do njega, drugar je insistirao i zvao me je, to ne pominjemo, ne? Što da ne pominjemo? Kako ajde, pozdravljam ga, super, ili kino. Bane Kisić, jel? Bane Kisić iz kluba književnika. Tačno, da. Zvali su mi iz kluba, taj drugi rekao, ajde ti, ko ti dođi, da ti sad ja ne prenosim šta je Kisa rekao. I ulazim dole i stvarno prvi put ga vidim, dečko izlazi iz kuhinje i sede i kao, i šta misliš, ja ga pitam, on kao, će si iskreno, rekao, hoću, sranje. Katastrofa. Sad stvarno meni je bilo, nisam više klinka, ne može to da me sad spuca, sam imala toliko želju da napravim dobar puter, ja ček, šta je sranje, šta ne valja, da vidimo šta ne valja. Znači mi prvi put se sa nekim ekspertom na tom nivou, ja sad govorim o što puteru. Imao je šta da mi kaže. I onda je bilo upozorno kao, ne seče se dobro, kad je kao na stolu, previše je tvrd, bla, bla, i jer ok, ništa, Kiso, vidimo se za par mjeseci mi opet. Ne da meni đavo mira tu noć, razmišljam šta se ne seče, taj puter, no, svaki dan ga pravi. Se seče, sečen ga, bre, vrhunski. Sečen ga i mažem ga i sve, ok. Kao bio neki debeli minus napolje, da se nije zaledio dok je stigo do kluba. Sad vrtiš. Sad vrtim i sutradan zovem ovog drugara i kažem, daj, molim te, namesti mi, ajde, samo kod Kise 5 minuta da donesem ponovo puter. I donosim isti puter i on šokiran šta me ovo što sam došla po svog sranje. Da. Šta će sad ova? Već sam ju rekao sve. I ga uzima ga i seče ga i kutu, dobar, jesi mi isti puter dodan. Ja rekao, isti puter. Kao, možemo sve ovo da iskoristimo. Kao, ajde i odlazi, kao, ajmo u kuhinju. I sad meni to stvarno filmski skroz, on topi taj puter, on je neke super boje, gustine, razlači ga, pokazuje miris ovim drugim kuvarima unutra i vrhunac izlazi neka kolenica i on mi kao dođe viš kolenicu, ona ogromna ovako za gore da iznesu i prelije kolenicu mojim puterom i to stvarno kažem ako budem negdje ona imala karijeru već sam do taj vrhunac meni je već znači moj puter na kolenici to je to. Da. I onda poslije dužeg vremena ja sam došla kod njega da se nešto im raspitujem da pričamo kako da nastupim s restoranima i stvarno bio super, bio znači imaš super puter i ono radi sad sa njim dalje šta hoćeš. Nije, da, što znači u stvari ne treba na prvu loptu. Ne treba na prvu loptu, a poslije... Tako se namestilo, tačno, tako se namestilo. Ko zna šta je bilo sranje taj dan u stvari. Možda nije bio puter, da. A poslije njega stvarno ovi ostali kuvari su mi negdje pokazali da sam da je negdje taj kvalitet kome ja težim, oni prepoznaju kao nešto što im je falilo na tržištu od
Uradi. Ali i recimo i nešto što može da se koristi i u kuvanju i nešto što može da se koristi što ti kaš kao kuver, baš neke to. Male porcije ili tako nešto što je kao premium za za ko želi da, fino da ujutru tačno, kao otpakuje namacka pa i to. Pa ne, kad razmišljam da je to stvarno hleb i puter, to je neki zalogaj koji čine samo dva sastojka ako su dobri, da ti pruži toliko zadovoljstva, stvarno da, da, čarobno, da, čarobno, da, čarobno. Da. Ovaj, a šta sam hteo da te da te pitam još, hteo sam da te pitam, meni je, u Mami Čekat podcast je negde zamišljen kao kao priča o gastronomiji kroz perspektivu, kroz dve neke, dva neka ugla. Jedan je perspektiva hedonizma, a drugi je perspektiva neke edukacije. I ovaj, nadam se da smo edukovali ljude šta je puter, mene svakako jesi, ja sam zbog toga presrećan, ali ovaj, u stvari priča o puteru je za mene definitivno priča o hedonizmu. Znaš me, to je upravo to što ti sad pričaš, sad meni pričaš, a ja onako sam, ne samo od ovog lepog vina, nego, znaš, ono, već sam kao, treba mi taj hleb i ovaj puter da izvučem iz frižidera malo da, na, ono, 15 minuta na sobnu temperaturu i da se maže, ali, ovaj, tako da super je što, super se uklapa, ali me zanima me, ovaj, ti kao neko sa tom, ovaj, pozadinom koja se negde bavi gastronomijom, koja zna da, čini mi se, zna da uživa ovaj, i insistira na kvalitetu užitka. Ovaj, šta je tvoj lični hedonizam? To mi je negde super. Ne vezano za puter. Mislim, šta je to ti kao neko ko proizvodi puter, što je za mene ono, simbolika glavna za hedonizam, šta je tvoj lični hedonizam? To ću ti odgovorim. Čekaj samo, ovo mi je bilo zanimljivo kad ti rekao nekako kao da mi, osjećam da mi fali već, da imam potrebu za njim, bukvalno ono neki moment, neke krize. Ono, krize, da, krize. Jeste, da, meni smiješno mi je bilo, zezali su me dosta po kraju, tamo po Dorčelu, to uvijek bilo kao ja njima, ono, kesicu s puterom, oni meni pare i još je bebe. Da, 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 dealer, dilerka, da, da, bili su diler lokalni. Da, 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 ti si u stvari od dilerke prešla u mlekar. Ja, to je evolucija. Yes. A hedonizam mi je, stvarno mi je vezan za hranu, sad ne mogu da ti, ne mogu negdje drugo da se batim. Bukvalno od toga da ono, uživam da pojedem škembiće u svakoj kafani u kojoj ih nađem, i tu sam, na primjer, isto gdje voliš da jedeš škembiće? Imaš preporuku? Imam slatinac. Šabaški slatinac. I bila je čak jedna fancy restoran ranije u Dijagonali dok je postala, tu sam bila jednom i sučena se nešto zadesila i naručim škembiće, mislim najjeftinije bukvalno jelo u meniju. I veruj mi da nam je došao kolač na račun kuće, a ono od svih što su pozvali nama nika žensko. Nije poručao škembiće. Znači, od tako nekih, ono, stvarno gurmanluka ozbiljnih do mora, do te morske hrane koje, jer je negde stvarno u glavi vezujem za ceo taj događaj, doživljaj sve. Za leto, za dobrotu, za... Tačno. Nije mi hrana samo, ono, unese mi u sebe. Stvarno je tu vezano sve nešto. Hedonizam je to da hrana da ima. Sediš i da uživaš cijela ta priča koja se dešava usput. I sad neću slagati, ali stvarno ja sam počela da pravim puter zato što obožavam. Uživaš puter. Da ga obožavam, ga to na hleb. I to mi je isto bilo čudno kad me ljudi pitaju, pa kako samo puter na hleb, mislim, kako, ne znam, ga ne stavljaš u jaja ili praviš kajganu, znam, ili ne, može i to. Može, ali može i ovo. Ovo je brže, ovo je pri ruci. Ovo je pri ruci i onda može da postane još, sad, da li mu oduzeti ili da li mu dodati nešto ili ostaviti samo na to puter i hleb, ali volim, na primjer. Pa to je kao sa mesom, kad kažu, znaš, kao kvalitetno meso. Ja stalno pričam tu priču, što svi se lože na biftek, mislim, ljudi koji ne znaju puno o mesu lože se na biftek, koji nisu, ono, zaluđenici, ajde da kažem, za meso, ovaj, zato što kao biftek najmekši sve to, ali, znaš, biftek je najneukusniji komad na celoj kravi od svih mišića, on je najneukusniji zato što je najmekši, to je obrnuto proporcionalno, i onda, ovaj, znaš, uvek kažem kao biftek u normalnom, dobrom restoranu koji znaš šta radi, oni će ti uvek poslužiti biftek u sosu.
što je biftek neukusan sam po sebi, nego ide u sos, ali ti kad dobiješ brutalan steak, koji je kao ozbiljan steak, neki ribaj, neki, neko prošvano meso, neko, neće ti ništa dati uz njega. Znaš, tako da u stvari prenosi se i u ovu priču, ako ti imaš ozbiljan puter i ozbiljan hlad, ok, aj nećeš jesti kao puter, kao kašikom, ali moraš da imaš nekakav medij da prenese, ali ozbiljan neki ono hleb, kakav kogod voli, pa tu već imaš teksture, ovo kremasto, ovo hrskavo, ne vredi, tu ćemo... Pa, staviš na to još... Moramo da završavamo pod hitom, prešljam gladan. Ja volim po francuski, to sam naučila u Francuskoj, ovde, redko ko to vidim, na primjer, to sad, puter, hleb, puter, pa sad još neki dobar komad sira i džema preko i čaša vina Ili nekad, ili neka dobra so. Hedonizam. kad smo kod pretencioznosti, pričamo o dobrim solima. Koristim dobru so. Puter. Nije ni to. Dobru so koristiš u puteru. Da, ipak je bitno koja i tu sam htjela malo mora, tako da piranska. Strava, lepo. Hvala ti puno što si došla, hvala ti što praviš puter na Dorćolu. U beskrajnom smo dugu, mi ljubitelji dobre hrane. Nadam se da će biznis pošto jesmo, ti si mi rekla, uhvatio si me na samom početku. Tačno, uhvatio si me na samom početku, što negde mi je bilo malo zbunjujuće, ček sad otkud tu ja među svim tim gostima. Ti si sad zvanični ekspert za puter podcasta u Mami Šegrst, što se mene tiče. Da, oni su već negde to sve svoje ostvarili i stvarno su ono dobri, znaš da su dobri, ti moj puter nisi ni probao, a već si me bio pozvao. Da. Ali mi je drago što se negde prepoznaje. Nema, sve mi bilo jasno, ma jo, pa to nije bilo dilema. I uhvatio si me na početku kad je možda ta vizija najveća, znaš, kada nisam zatrpana onim svim drugim stvarima. Ali vidi, to je užasno bitno, pričao sam, ja sam ti rekao da si se raspitala na vreme šta sve podrazumeva proizvodnja putera, nikad ne bi ušla u nju. Taj entuzijazam je uvek važan deo na samom početku, da, znaš, kao pre uđeš u nešto, posle ne možeš nazad, bar ne lako, i onda posle istrpiš sve što je potrebno, što je neophodno da to saživi. Zato što ovaj deo, ovo što radim u stvari, stvarno nije moranje, to je meni negde želja, da prvo bila da napravim dobar puter za sebe, a onda evo ti sad spread the word, po Dorćolu pa i šir. Hvala ti puno što si bila gost u Mami i Šegrt podcasta i baš sam uživao u razgovoru, radujem se da sutra dobrom hlebu i tvom puteru. To je to, ujutro. Hvala. Super, uživi. Hvala.